I evo nas ponovo u studiju. Kažem evo nas zato što nisam sama. U prethodnim minutima mogli ste da pogledate prilog iz novog doma naše pevačice Bilje Sečivanović, a u narednim minutima uživaćete svakako što zbog gostiju, što zbog priče. Ja prvo moram da predstavim divnog psa koji se nalazi sa nama u studiju, to je Badi. Ja bih zamolila kameramana da ga snimi. Kadar na Badija. Pa onda ovu predivnu macu koja se sklupčala ovde ovako mirna i tiha Ada. I znate kad kažu slažu se kao pas i mačka, nije baš pravilo. Ja sam se sad iznenadila i nisam znala da postoji ovakav slučaj da se pas i mačka mnogo vole. A tu su sa njima i gospodin Aleksandar Gavrić, osnivač Arsa i PR Arsa Sanja Radosavljević. O čemu se radi, reći će nam oni. Ja sam oduševljena sa celokupnom idejom i žao mi je što ranije nisam znala za to, ali evo prilike da se predstavite kod nas u Grand magazinu. Prvenstveno, dobrodošli. Hvala. Hvala na pozivu. Kada kažem Ars, šta to znači? To znači Animal Rescue Serbia. To je prva nacionalna služba za spasavanje životinja iz kritičnih situacija, sa visine, iz dubine i sa vode. Da pojasnimo, to su situacije kada psi upadnu u jame, bunare, kada su mace na krovu zaglavljene ili negde visoko na drvetu, spasavali smo, odnosno spasavamo ptice upletene u najlonske kese koje su na drveću, strune. I tako, bilo je raznorodnih situacija. Spasavamo sve životinje, kako vlasničke, nevlasničke, tako domaće, divlje. Interesantno je da smo mi volonterska organizacija i kao takva jedinstvena u svetu. Jedinstvena svakako. Ja sam čula za vas, mogu da kažem, pre neki dan kad je moja koleginica kontakt nekako prebacila na mene. Nisam znala za vas, ali vi postojite 3 godine. I za te 3 godine, sa moje tačke gledišta, niste dovoljno ispromovisani. A bavite se stvarno jednim odgovornim, ali i opasnim poslom. Da krenemo hronološki. Kako ste uopšte došli na ideju da osnovite ovu organizaciju? Ideja je došla 2014. godine, kada su nas u maju one poplave zadesile. I spasavanje životinja je tada bilo vrlo neorganizovano. Ne postoji neka organizacija koja se bavi ovakvim vidom spasavanja u Srbiji i tu je nastala ideja da se okupe entuzijasti koji vole životinje, ali i koji poseduju posebna znanja kako ronilačka, alpinistička i razna druga znanja kako bi se eto stavili u službu spasavanja životinja. To je bila neka naša ideja od koje je sve krenulo. E sad možda će mnogi naši gledalci pomisliti da ste vi možda i neka vladina organizacija, ali vi ste daleko od svih tih nekih državnih, da kažem, institucija. Koliko je teško voditi celokupan taj posao? Pretpostavljam da negde i financije kao i svuda su u manjku i treba negde i pomoći, ako ikako može. Znači, krećemo tih stvari pa ćemo kasnije imati mnogo tema za razgovor. Pa ni sama ne znam odakle bih krenula. Prvo ćemo od ovih nekih krucijalnih. Kako uopšte vi sa finansijske, pošto prosto iziskuje vaš posao i neke financije? Da krenemo prvo od utroška vašeg vremena. Svi vi ste porodični ljudi, imate svoje poslove, ovo nije vaš primaran posao. Pa onda od tih financija. Kako vi sa svim tim, da kažem, žonglirate sa svim tim stvarima? Kako uspevate? Organizacija, dobra organizacija je ključ uspeha. Inače, finansiramo se iz donacija. To je način na koji mi finansiramo ovu našu organizaciju. Za sada su te donacije vrlo simbolične. Ima dobrih ljudi koji žele da pomogne, ali nedovoljno da bismo nabavili svu neophodnu opremu koja je nama potrebna. Oprema sa kojom mi radimo je skupa. I da biste imali kvalitetnu opremu, morate da imate i određena finansijska sredstva. Pa tu sad najviše je ono što mi imamo naše i onda dajemo to za korišćenje tokom spasavanja. Ali što se tiče, da, mi našeg vremena, mi odvajamo vreme zaista od naših porodica, prijatelja. Neki ljudi koriste slobodno vreme da
idu u kafanu ili na neka druga mesta, mi eto koristimo to slobodno vreme da spasavamo životinje. Ali to vaše slobodno vreme, koliko sam ja shvatila, je od 00 do 24. Jer prosto svi mi građani koji zateknemo neku životinju u nekoj situaciji gde mi ne znamo da pomognemo ili ne možemo, vi ste tu za nas da pozovemo na vaš kontakt telefon i da kažemo o čemu se radi. Kako funkcioniše sve to? Evo, na primjer, ja idem ulicom i vidim možda neku macu koja se zaglavila negde i ja sad ne znam kako da spasim isto tu mačku. Ja okrenem, pozovem vaš broj telefona. Da. Kako sad to funkcioniše? Kako ja mogu da pomognem nekoj životinji? Eto, bar putem tog nekog telefonskog poziva. Koga pozovem konkretno? I u kom vremenskom periodu vi možete da odgovorite na poziv? Naš telefon je dostupan 24 sata, 365 dana u godini. Pošto životinje ne poznaju neradne dane i praznike, one zapadaju u nevolje svakog dana, tako da otvorena je linija uvek. Ja samo moram da kažem telefon, to je broj za hitne slučajeve, to je 064 8-210-200, ako nekome treba da zapiše taj broj kada vide životinju u nevolji. Kada pozovete taj broj, javi vam se naš dispečer. Kolega najčešće radi kao dispečer, pa evo možda je zgodno da vam on ispriča sa kakvim slučajevima se najčešće susreće. Jeste, obzirom sam ja najiskusniji u celom timu. Onda je meni pripala ta uloga dispečera iz prostog razloga. Imam najviše znanja i iskustva iz tih raznih situacija kako pomoći. Često se dešava da nas zovu ljudi iz nekih drugih gradova gde nas nema. Pošto nas trenutno ima u Beogradu, Novom Sadu, Nišu i Vršcu za sada. I kad nas zove neko iz nekog drugog grada, mi fizički ne možemo da stignemo na te lokacije niti tako brzo. I opet kažem, to bi nas i koštalo mnogo. Onda u tom slučaju pitamo ljude kakva je situacija, ako imate da nam pošaljete fotografiju da vidimo o čemu se radi, jer slika govori više nego 1000 reči. I jednostavno onda kažemo njima šta bi mi radili da smo u toj situaciji. Onda im otprilike predložimo da nešto što imaju u kući, što je priručno, ajde da kažemo, od priručnih sredstava u potrebe. I često se dešava... Badi, dođi vam! Dođi, Badi! I često se dešava... Dođi vam, Badi! Badi! Dođi vam! Dođi, Badi, dođi kod mene! Kolege i koleginice igraju se s njim i onda on želi da je tamo s njima da se druži. Badi, dođi vam, ovdje budiš. I jednostavno kažem, u tim situacijama onda mi često pomognemo ljudima da oni sami reše problem. Naravno, uvek ih savjetujemo da ne rizikuju svoj život, da ne idu u takve situacije koje su rizične, jer ono što je naša osnovna funkcija, to je da spasavamo životinje iz tih nekih najtežih situacija gde je potrebna alpinistička, ronilačka oprema i gde je potrebno određeno znanje upotrebe te opreme. Sad kažem, građani nemaju ta znanje i rizično je da se penju i na drvo i da se penju na krov, da silaze u šahtove, bunare i onda iz tog razloga ih zovemo. To je stvari, iz tog razloga im onda preporučujemo da ne rizikuju svoje živote, nego da jednostavno prepuste to nama ili eventualno kažem da im na bezbedan način ukažemo kako bi to mogli da urade. Jasno, sad kad kažete ne želimo da građani rizikuju svoj život, to negde i znači, bar ja tako shvatam, da ima tih ekstremnih situacija kad stvarno i svoj život dovedete u pitanje. Znate kako je nezgodno, vi kad imate neku životinju, dugo vremena živite s njom, doživljavate kao člana porodice. U situaciji kad vam je član porodice u nevolji, često ljudi ne razmišljaju o sopstvenoj bezbednosti. I jednostavno tada, bukvalno proradi adrenalin, oni kreću i skaču u vatru u vodu. A prvo pravilo spasavanja je da spasavac mora biti bezbedan. I sad čovjek kad se stavi u ulogu spasioca, on zanemari to pravilo i često dovodi sebe u opasnost, tako da je nemali broj slučajeva da ljudi završaju u urgentnom centru zbog toga što su pokušali da spasu svoju životinju. Zato kažem, iz tog razloga to mora da se radi ipak na nekakav bezbedan način. I kažem, to je nešto što je jako važno, da ljudi znaju da je važno da oni prvi budu bezbedni da bi mogli da pomognu drugome. To je za spasavanje ljudi isto priča, mislim, tu nema razlike. Da, sad možda malo i nezahvalno pitanje, ali da li po nekoj statistici postoji brojka na dnevnom nivou koliko se dešava nekih nezgoda sa životinjama? Mi to ne beležimo i ne merimo, imamo dosta poziva tokom dana. Većina tih poziva sad već više nije za nas, iz prostog razloga su to neke situacije u kojima građani jednostavno, kažem, imaju nekako pitanje ili treba im savjet nekakav. Ali, kažem, to varira. Nekad se desi da smo zatrpani pozivima u nekom trenutku,
A nekad se desi bukvalno da imamo pauzu, da možemo da odmorimo malo i mi. Ma kažem da se desi da... Ima nekad čudnih situacija, bukvalno kad krene jedna osoba da zove, to počnu svi redno da zovu. Kao da se nešto dešava u vazduhu, kao da je, ne znam, onako neko pucno prstom i sad svi su krenuli da zovu. Dešava se i tako. Znači, bukvalno smo nekad zatrpani. Ima i preko 50 poziva dnevno. Jako mi drago što sad ovo puštam ovako sve u etar, zato što sam opet negde stekla utisak u posljednje vreme. Toliko ljudi apeluju na druge ljude da vode računa. Upravo smo sad u novu godinu jednu zatvorili vrata 2018. otvorili 2019. Ljudi bacaju petarde, da vode računa. I nekako sam ja stekla utisak da mnogo više ljudi ima koji ne obraćaju pažnju na životinje nego ovi nove koji obraćaju pažnju. A malo čas ste rekli i hoću da kažem da niko ne može da shvati šta je životinja ako nije imao životinju. Mi sad možemo pričamo, ja sam jedna od koje ceo život živi sa psima, tako da drago mi je što ste vi tu, što postojite. Tu smo da apelujemo na ljude i da paze na životinje na kraju krajeva, ali ima dosta nevarnih i htjela bih da pitam da li ste vi imali situaciju da je možda nečija životinja koja živi u nečijem domu došla u neku nezgodnu situaciju zbog svog gazde. Bilo toga često. Jednostavno, ljudi nekad ne vode računa niti o sopstvenoj životinji. Ima često tih situacija da ljudi kažu ja volim životinje, a u suštini vole samo svoju životinju. Ili kažem tih nazivih ponekih poziva gde bolje da vam i ne pričam kakvih sve poziva ima i kakvih sve ima odnose ljudi prema životinjama koji uopšte nije primeren. Mislim, jednostavno, to je jednostavno nešto što je bukvalno za svaku osudu i takvi isti ljudi sutra će i prema ljudima biti takvi. To je ono što je povezano, znači zna se da je povezano nasilje prema životinjama, je povezano sa nasiljem prema ljudima. I to treba od malena jednostavno raditi na tome i od malena treba deci ukazivati, znači na pravilno ponašanje. Sad dok pričamo, mi možemo i da gledamo, naši gledalci zapravo mogu da gledaju fotografije pokrivalice. Da, ovo su razne situacije sa spasavanjem, ono je jedan mačak na Vračaru koji je prešao. Ovo je opet situacija tu u blizini vašoj bazin. Sportski centar. Ovo je u Zemunu jedna mačka koju smo spasali tamo kod kula zemunskih. Ima, kažem, tih raznih situacija, stvarno to sad treba se setiti svih tih situacija. Ali kad vidimo fotografiju, onda se setimo. Inače, ovako, kad me pitate za ne... Ovo je, na primjer, jare koje smo izvedili u Resniku. To isto je bila interesantna situacija. 28 sati jare provjelo u šahtu. Srećete ga, voda nije odnala, tako da, kažem, to je bilo raznih tih situacija. Ovo je, na primjer, situacija kad postavljamo zamku gore na drvo. Ovo smo opet vadili u Jajincima jednog psa, mislim da je bilo oko neke nove godine. Ovo sad i ne znam više gde je, znači bilo je šahtova gomilo, tako da teško proceniti situaciju. Ovo smo vadili, na primjer, u Novom Beorodu, mačići neke koje su upadali u neki toplovod. Ovo je jedan mačak u Borči koga smo skinuli baš na Svjetski dan crnih mačaka. Ovo je, ja mislim, negde na Nova Galenika, ovo je Nova Galenika mačak koje je skliznulo sa krova i tako, kažem. Možemo do sutra da pričamo o tim raznim situacijama. To meni je jako drago da postojite i da možemo da pričamo o tim situacijama, da neko prosto postoji da pomogne. Ovo je ptica, na primjer, ovo je ptica upletena. To su isto česte situacije. Ljudi ostavljaju najlon svuda za sobom, kese ostavljamo svuda za sobom. Jednostavno, ptice se upletu, odlete na drvo neko i onda tu ostanu da visu tako. Jednostavno, osuđene na smrt. Ako mi ne dođemo da iskinemo, znači one jednostavno umiru jednom sporom smrću, znači što je strašno. Znači, gledaju ljudi, deca gledaju. Imali smo malo pred na fotografiju. U školi jednoj na Novom Beorodu isto tako smo skidali mačku s drveta, znači gde gleda gomila dece, znači mi smo primer njima. Znači jednostavno ta deca gledaju kako se životinja muči. Da li se desilo, sad da li, ne znam da li ste vi upućeni u to, ja možda i jesam svedok nekih situacija, da ljudi prosto prolaze pored tih životinja koje su u opasnosti, da ne obraćaju pažnju. Ima toga, da vam kažem nešto, ne brinu ljudi ni o ljudima, a kamoli o životinjama. I to je ono što mi pokušavamo da jednostavno nekim novim naraštajima, mlađim generacijama objasnimo. Čak često ljudi, na primjer, neki nas osuđuju kao spasavate životinje, a ne znam, deca gladuju i tako dalje. To što mi volimo i spasavamo životinje ne znači da ne brinemo o ljudima, ne znači da ne brinemo o ekologiji. Znači, brinemo o svemu tome. Međutim, ovo što mi radimo, niko ne radi kod nas. I vi ste imali situacije da pas upadne u šaht ili bunar ili takvu neku situaciju, mačka upadne u takvu situaciju da jednostavno nema ko da je spasio, nas udavi u tom bunaru. Imali smo i situacije kad ne stignemo na vreme. Znači, jednostavno, pozovu nas građani i mi krenemo odmah, ali jednostavno, životinja se udavi. To ćemo pričati u nastavku. Kako mi možemo da postanemo članovi vaše službe, na koji način, da čujemo jednu muzičku numeru i vratit ćemo se u studiju da nastavimo sa razgovorom. Thank you.
Tišina noć bez laku noć, još jedan dan bez dobar dan, a sve na ne zaplaču, a moje srce skameni. Ja iz duše ove ne dam onu što volim, onu što nemam. Volim onu što nemam. Da u životu ništa nije slučajno, tako ni ovo. Evo, sada smo ustanovili dok smo slušali Stefana Petrušića, ja ne znajući za situaciju, stavila sam Stefana kao presek našeg razgovora, zato što to možda već svi znaju, mnogo ga volim, poštujem, cenim kao čoveka. I evo sad i potvrda za to zašto ga poštujem i cenim. I pitala sam vas pre numere kako biti član vaše službe, kako biti volonter. I jedan od njih je bio baš Stefan Petrušić. Ja nisam stvarno znala za tu informaciju. Nismo ni videli, znali smo se kad smo ga videli. A vi niste znali da on pevač zato što se on predstavio kao pravnik. Jeste, on je došao kod nas sve vremeno i to da pomogne, došao je kao pravnik. I jednostavno se ovaj pričao s nama normalno o svemu tome i niko nije znao čime se on bave niti koje. I tek kad je pojavila se kasnije na sastanku jedna koleginica koja jednostavno prati to i gleda na televiziji, ona ga je prepoznala i pitala ga, jesi ti pevač? Kaže, jesam. Nismo ni znali, kažem, čovjek se jednostavno nije ni predstavljao kao pevač. E, i to je dokaz da član Nacionalne službe za spasavanje životinja može da bude apsolutno svako. Tako je. Naravno. E sad, na koji način ja mogu da budem član vaše službe? Kako ja da dođem do vas? Kako da se prijavim? Da li moram prođem neki kurs? Da li neke treninge moram da imam? Kako to funkcioniš? Ovako, ako želite da budete spasilac, onda svakako morate da prođete tu obuku. Kod nas spasioci prolaze obuku bez obzira imaju li neko prethodno znanje ili ne. A ko ne želi da bude spasilac, ko ne želi da se penje po drveću, da roni, silazi u jame i bunare, može životinjama da se pomogne na stvarno različite načine. Kod nas su dobro došli i pravnici, dizajneri, administrativci, programeri, oni koji žele da se brinu o povređenim životinjama, jer često imamo situaciju da spasimo životinju koja nije u mogućnosti odmah da se pusti iz razloga zato što ima teške povrede. Onda je potrebno da se o toj životinji staramo neko određeno vreme dok se ona potpuno ne rehabilituje i onda ako je to nevlasnička životinja, ukoliko ne uspemo da nađemo udomitelja za to vreme dok je ona na rehabilitaciji, mi onda vraćamo na lokaciju sa koje smo je spasili pošto nemamo smeštenih kapaciteta. Vi ste spasili i Badija i Adu. Jeste, i Badija i Ada su spasene životinje. I ispostavilo se za Badija, nismo ni znali to, nego jednostavno vremenom se ispostavilo za Badija, da je jako dobar kao terapeutski pas. U suštini, postoje situacije kad ljudi, to kažemo ono što smo pričali, ljudi bacaju životinje u šahtu i bunare. Vi sad kad ljudi vidite da neko baci psa, na primjer, u šaht ili bunar, pas jednostavno izgubi poverenje prema ljudima. I sad kad mi dođemo kao spasioci, mi smo neki novi ljudi, psi beže od nas, jednostavno brane se, hoće da ujedu i jednostavno potpuno logično što ne veruju. Međutim, onda se pojavi Badi i oni kad vide, pripadnici iste vrste, kad vide da je Badi pored nas raspoložen, da je sve okej, jednostavno i ti psi se opuste. Pogotovo kad mi psa izvadimo, on je istraumiran u tim situacijama, Badi mu priđe, krene s njim da se njuška, da se igra i taj pas se vrlo brzo opusti. I to je ono zašto nam je Badi koristan. Ima i situacije, na primjer, kad vadimo pse iz vode. Imali smo jednu situaciju, jedne zime, bilo je jako nezgodno. Pas je, kada je bio led na Savi, pas je upao ispod pontona jednog
i probao je neki 5 sati. I kad smo došli s Badijem, Badij odmah skoči u vodu. Badij jednostavno voli vodu i hoće da pomogne i on kapira jednostavno tu treba nešto da se radi sada. I taj pas jednostavno probao 5 sati. Koleginica naša koja je Ronalda Irena, ona je provela jednu pola sata u toj ledenoj vodi, smrzla se skroz. U mokrom modelu, svi koji se bavi ronjenjem znaju koliko je nezgodno roniti u mokrom modelu kad je jako hladno. Ali kaže, jednostavno, nju je adrenalin toliko držao da ona jednostavno nije... Fujtobadi. Nju je jednostavno adrenalin držao toliko... On vidi te loptice, pa bi da se igra sa tim lopticama. Ne smeš da diraš tuđe stvari, jesi čuo. I jednostavno, kažem, to su bile te situacije kad smo imali tako neke ekstremne slučajeve i kad je moralo da se i roni i skače u vodu i onda Badi jednostavno bez problema skoči u vodu, iako je minus napolju. Da, bravo. A Ada je spasila Nadi Cigani, pa su je klinici nazvali Ada. Ali jako dobra mačka, jednostavno ponaša se onako potpuno mirno gde god je odvedemo. Bukvalno atipično ponašanje za mačku. Mačke obično se plaše novih prostora i obično su uplašene i krenu da beže i otimaju se, neće u kola da uđu. Ada se vozi u kolima non stop, jednostavno. Vidi kroz prozor, mi otvorimo prozor, jednostavno ona gleda kroz prozor kao pas onako. To je sad postao stil života. Pa da, jednostavno, ono potpuno se normalno, što kažu klinici, cool je. Potpuno je cool. Mada ima još mačaka gde Badi živi, sa njima ima 27 mačaka i Badi. I Badi ih se brani i čuva ih. Imali smo skoro baš jednu mačku, su psi povredili, pa ih je Badi joj spasao. Badi se jedino zbuni, malo nezgodno je kad imamo situaciju kad se mačke pobiju među sobom. Onda Badi ne zna koga da brani. Ništa mu ni jasno, stane i gleda. Šta se desilo? Da, stane i gleda, nije mu jasno šta to mačke rade. Evo, Badi je sad našao. Badi nam jede studio. Fuj to. Ne, Badi straže stalno nešto da bi se igrao. Znači, evo, Badi ovako, kad mu pokažemo nešto, daj mi samo da demonstriramo. Badi jednostavno voli igračke. Znači, i onda fiksira, tako može ovako, u stanju je sat vremena da stoji ovako i da gleda u bilo šta što nađe, na primjer drvo ili lopticu. Tenisku lopticu najviše obožava, tako da. Presladak. Ja mislim da je bio fantastičan partner Novaku Đokoviću u nekom teniskom meču. Ili u nekom dublu. Ma da, da, sigurno. Kako toga ispao je sa bratom Markom. Stigao bi lopticu čas posla. Znači, toliko je brz i eksplozivan da bi stigao lopticu brže nego bilo ko drugi. Ja bih hvala da ponovimo još jednom broj telefona na koji možemo da pozovemo kada vidimo neku životinju u nevolji i da apelujem na sve građane kad... Opet, ne bih voljela da se to dešava često, ali prosto dešava se i da apelujem na građane da kada god vide neku životinju u nevolji, da pomognu tako što će da pozovu vas, a još više pomognu tako što će postati članovi vaše službe. Koji je broj telefona? Još jednom da ponovimo. 064-8-210-200. A za sve ostale informacije, ako žele da nam se pridruže, mogu da nađu informacije na animalrescueserbia.org. Da li ima nešto što bi rekli, a ja vas nisam pitala? Pa ima mnogo toga sad što bi mi mogli da pričamo. Nešto onako krucijalno, je li? Na dugačko i naširoko. Pa u suštini, kažem, ono što je bitna stvar, to je, nama je cilj da ovu organizaciju razvijamo u celoj Srbiji. Zato se zovemo Animal Rescue Srbija. I pozivamo bukvalno sve građane koji su voljni i koji žele u svojim lokalnim sredinama da formiramo i tamo spasilačke jedinice, jer životinje su svuda iste, svuda imaju ista prava i treba im svuda pomoći. Tako da bi bilo dobro, ne samo zbog mirnodopskih situacija, kad imamo situacije da su svaki dan životinje u nevolji, nego i zbog tih nekih vanrednih situacija kad će se desiti pre ili kasnije, neminovno je da se desi neke ponovo poplave, u tim situacijama treba mnogo više i treba da budemo organizovani. I treba da se spremimo sad kad je mir, da se spremimo jednostavno za takve situacije i da jednostavno se uvežbamo da budemo utrenirani, da bi mogli da spasavamo jednostavno ne samo životinje, nego i ljude. Jer ovo što mi radimo, znači ovo je način kako mi spasavamo životinje, na taj način se i ljudi spasavaju. Samo što je životinje mnogo teže spasavati nego ljude. Životinje nekad se brane, beže, grebu. Evo, mogu da vam pokažem od pre neki dan. Evo vidite ovde, ujed od pasa. Znači, jednostavno, to je normalno svakodnevna situacija. Znači, imamo situacije kad životinje neće da sarađuju. Zato kažem, bitno je da nas bude što više, da budemo na teritoriji cele Srbije, pa to kažem, poziv i apel svim ostalima da nam se pridruži. Tu smo i družit ćemo se i u buduće. Hvala vam što ste bili moji gosti, ali pre svega hvala vam što postojite. Hvala vama. Družimo se uskoro opet u našoj emisiji, a mi idemo na muzičku pauzu i onda se opet vraćamo u studiju.